Prepoznatljiv i omiljeni lik dece iz svih nas koji smo ubeđeni da smo odrasli ovih dana svojom pojevom ukrašava i centar našeg grada. Dobroćudni deda Mraz u ovoj priči vozi decu u kočijama koje vuku ukrašeni konji. Za njegov izgled, ali i da mu bude toplo dok satima boravi na pulju, zaslužna je naša sugrađanka inače više decenijski kostimograf najstarijeg pozorišnog teatra Snežana Horvat. Ovde sam u pozorištu od onog iskustva koje je daista široko i veliko za 30 godina provedenih ovde neko ko se bavi kostigrafijom prihvatila sam taj izazov i odradili smo onu lepu priču koja je bajka na ovim ulicama. Njene kostime na kraju 2022. godine oblače deda mraz i konji koji vuku kočije. Kako smo čuli, mere za konje su joj poslali, a simpatičnog deku je izmerila sama. Višeslojni kostim koji je lep i funkcionalan zahtevao je dosta materijala ono što su dve osnovne boje, crvena i bela, toga se rukovodimo, pritom da bude prikladno što se tiče održavanja, velike su količine materijala, prvo se pravi kalkulacija, onda se tra... krenu u potragu, nije bilo jednostavno sve to, ali za nas koji se bavimo time već su to poznati izvori gde i nabavljamo i kako radimo. Ja mislim da je bilo preko 25 metara potrošeno sve zajedno materijala u toj pričici, imala sam i pomoć moje divne saradnice Aleksandra Kovačević koji ste ovde kod mene u pozorištu, Dino rukotvorka. Kako smo čuli od Deda Mraza kostim koji mu je Snežana sašila je neuporedivo bolji i kvalitetniji od kostima koje je kupio u jednoj od kineskih prodavnica. Također nam je u poverenju rekao da je i on bio dobar i da je odlučio da napravi presedan i sam sebe nagradi novom odećom.